unutar vojnog kompleksa situacija je još gora, hangari prokišnjavaju, tenkovi i kamioni izloženi su zubu vremena. Ovo je muzejski eksponat, već dugovane upotrebe, ali logorska i druga oprema koju vojnici danas koriste stara je više od dve decenije. Oprema i motorna vozila druga su priča. Prosečna starost vozila u oruženim snagama Bosne i Hercegovine je 27 godina. 60% njih nije operativno. Sva ova oprema nasleđena je još iz vremena entitetskih vojski, kako kažu, od tada nije obnavljena. U Ministarstvu odbrane kažu, problem je u nedovoljnim ulaganjima. U zemljama NATO-a standard je da se za sektor odbrane izdvaja između 1,5 i 2% brutodomaćeg proizvoda. U Bosni i Hercegovini ta izdvajanja su ispod 1%. Ministarstvo odbrane ima spremne projekte. Računaju da je na duže staze potrebno uložiti više od 150 miliona evra u školovanje pilota, nabavku helikoptera i motornih vozila, te za vojno-civilnu saradnju. Iako podršku vrha države imaju, do sada niti jedan deo tog novca nije obezbeđen u budžetu. Stidljivo se priča da vojnici nemaju dovoljno hrane, ali i da imamo viška naoružanja. Nekad opremi i obuči, sada na hrani i obuci. Dok se narod plaši zveckanjem oružja i disbalansom naoružanja u regiji, stvarnost je potpuno drugačija. Komšije modernizuju opremu, a mi smo i dalje u prošlom vijeku. Modernizacije nema, novca nema, beskorisnog naoružanja, preskupog za uništavanje i previše. BiH nema ni jedan borbeni avion, a Savjet ministara je obećao da će do kraja godine kupiti 12 helikoptera, za što je potrebno 300 miliona maraka. Bojić kaže, novca ima. Ja sam siguran da kada bi se sada pokrenula, znači, javna nabavka, da je nemoguće vremenski stići. Sredstva za nabavku istih je vrlo teško obezbijediti.